Prema podacima Instituta za javno zdravlje Srbije, dr. Milan Jovanović i Batut, rak dojke je najčešći maligni tumor i vodeći uzrok smrti od malignih bolesti kod žena u Srbiji, a godišnje se u proseku registruje 4529 žena novo obolelih od raka dojke. Jedna od žena koja je nažalost dospela u ovu statistiku je naša gošća ovog jutra, Tatjana Macura, poslanica u Skupštini Srbije ispred liste Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, i predsednica udruženja Mame su zakon. Tatjana, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i bolje vas našli. Hvala vama što ste odvojili dobar deo emisije da se posvetite ovoj važnoj temi. Pa i posvetili smo se negde, posvećujemo se, trudimo se što više govorimo o ovim temama, ali negde je vaš primjer i da izađete sa vašim primjerom u javnost, na društvene mreže u javnost, je i povod. Hajde prvo to da vas pitam, koji je bio trenutak kada ste odlučili, pa hajde ja ću ovo da podelim sa svima. Razgovarala sam sa saradnicama koje su uključene u rad udruženja Mame su zakon i razmišljali smo na koji način ova moja situacija može da se iskoristi, da se podigne svest o tome da žene odlaze na preventivne preglede pre nego što uoče da postoji neki problem. I onda smo, pošto smo, jel te, malo pre kad ste najavili, rekli i javno su i društvene mreže, pokušali da napravimo nešto što bi bilo dovoljno zanimljivo, ajde tako da kažem, na društvenim mrežama, da se skrene pažnja. Moj nalog ili moji nalozi na društvenim mrežama nisu influencerski, ja nemam previše pratilaca, ali tema sama po sebi je izazvala dovoljno veliku pažnju, pre svega vas novinara, a onda, da kažem, i tog neposrednog mog okruženja, i izazvala one reakcije koje smo i očekivali. A to je da se i žene koje ja i neposredno poznajem, a koje su možda zaboravile da odu na preventivne preglede, ovih dana zakazuju intenzivno te preglede. Među njima ima i onih koji javljaju dosta dobre rezultate meni, a ima i onih koji su, nažalost, ustanovile da imaju neke probleme, što mi je onako u isto vreme i posebno žao i drago da je makar taj problem detektovan. A sa druge strane, ovo što se dešava po medijima ovih dana, dakle, nije senzacionalistički pristup, što mi je od svega naravno najviše drago, iz prostog razloga što ja imam neki, da kažem, utisak da žene zaista treba podsjetiti. Bilo bi dobro da ih podsjećaju ljudi koji imaju možda veći autoritet, na primjer lekari opšte prakse u domovima zdravlja, kada odu da, ne znam, kažu da su prehlađeni ili da imaju neki stomačni virus i tako dalje, da tamo neko malo se zauzme i kaže, ha, dobro, vi imate sada 40 godina, ne bi bilo loše da se obratite ginekologu, zakažete mamograf i tako dalje. Jer to je recimo nešto što sam ja mogla da primetim da škripi u toj preventivnoj zaštiti, a to je da su nekako lekari koji trebaju na prve te preglede da upućuju dosta škrti, da se diplomatski izrazim, u pogledu upućivanja potencijalnih pacijentkinja, dakle pacijentkinja na preventivne preglede. Tako da jedan od razloga zašto, ono što volim u stvari u javnosti da govorim, jeste malo podsjećam i lekare, posebno one koji imaju neposredni, gotovo, ne mogu da kažem svakodnevni, ali najčešći kontakt sa ženama, jeste da u stvari ih upućuju na preventivne preglede. Da, ne postoji ništa što je efikasnije u pogledu i vremena, a boga mi i novca i za budžet Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje sa jedne strane, ali i za budžet naravno. Da, doćemo do svega toga. Sad sam se upravo setio i jedne kampanje o kojoj smo govorili pre nekoliko meseci ovde, a to je da upravo muževi, momci, braća, sinovi podsjećaju svoje drage dame da treba, da i to negde treba da bude cilj. Kako ste vi, kažete, pre nego što i shvate da imaju neki problem? Kako ste vi shvatili da imate zdravstveni problem? Da li ste od onih koji redovno idu na sistematske preglede? Pa mislila sam da jesam, sve dok nisam shvatila na ovaj način da nisam. Dakle, ja sam išla na redovne ginekološke preglede i u okviru tih redovnih ginekoloških pregleda, s obzirom da evo i sad imam 42 za koji dan 43 godine, dakle, niko me nije uputio na ultrazvučni pregled dojke ili na mamografiju. Međutim, ja sam svoj problem osetila tako što sam u pazušnoj jami osetila nekakvu promenu koja za koju sam... Ne boli me ništa, nego kao osjećam nešto da postoji. A tih sam dana imala nešto intenzivnije treninge, pošto rekreativno se bavim sportom. I mislila sam, rekao, da nisam istegla mišić ili ligament, s obzirom da sam to, na primjer, ranije učinila sa kolenom. I otišla sam u stvari da rešim taj sportski problem. Znači, ono što sam ja zamislila da je u stvari posledica nekog aktivnijeg sportskog angažmana. Međutim, doktorka nije uspela da ustanovi tim palpatornim pregledom da postoji ta promjena koju ja
osjećam ili mislim da osjećam. I onda je rekla, ok, postoji ultrazvučni pregled mekih tkiva koji između ostalog obuhvata pregled pazušnih jama i pregled dojki. Ovo detaljišem namjerno da bi naše gledateljke jutros dobile pravu informaciju o tome. I ja sam otišla na ultrazvučni pregled i tada je potvrđeno u stvari da u pazušnoj jami to što postoje nešto fiziološki, manja neka upala i tako dalje, da nije problematično svakako. Uradila sam čak i dva, zato što mi je na tom prvom ultrazvučnom pregledu rečeno da se vidi duboko u levoj dojci promjena koja se isto tako manuelnim nekim pregledima nije mogla ustanoviti. I onda sam ja, ajde kao za svaki slučaj, još jedan. Da, i tu je potvrđeno. Onda sam nakon toga upućena da uradim mamografiju koja je potvrdila nalaze prethodnog ultrazvuka. I po toj nekoj BI-RADS skali, lekari to znaju, a trebali bi gledateljke naravno da se malo više informišu o tome, ustanovljeno je da treba da se javim onkohirurgu i dalje da se izvrši potrebna dijagnostika. Ja sam to uradila i mislim da još jedna stvar jeste važna. Mnoge žene recimo odbijaju ili odlažu odlazak na preventivne preglede zato što misle da to dugo traje, da je skupo, da je koji god da su razlozi. Međutim, moje iskustvo, i ne samo moje, nego i žena koje su operisane kada sam i ja operisana, i one žene koje sam u svim ovim procesima sretala usput, kažu da očigledno je protokol koji postoji kada uočite neki problem mnogo brži nego što mi možda pretpostavljamo. Tako da je, recimo, ja sam u sredu jednu otišla da uzmem uput za specijalistički pregled kod onkohirurga, a u četvrtak ujutru sam bila primljena. Znači, zaista je bilo manje od 24 sata je prošla da sam ja bila primljena na taj prvi pregled. Dalje je onkohirurg, odnosno hiruškinja, odlučila da treba da uradim i magnetnu rezonancu. To takođe ide po nekoj proceduri koja važi na klinikama, s obzirom da se to radi određenim danima ciklusa. Dakle, vas jednostavno zovu ljudi sa klinike da dođete na određeni pregled. Meni se, recimo, pogodilo da u prvom periodu ciklusa nisam mogla da budem primljena. Bilo je i sretenje, praznici, oni koji su bili u toku, tako da je i to jedan od razloga. Tako je. Znači, ja sam već u martu bila primljena na taj pregled i posle, da kažem, u nekom razumnom roku, kada su stigli rezultati sa magnetne. I šta je ustanovljeno? Histopatološki nalaz je pokazao da je uredan, u smislu da nema maligne promjene, ali da je to bilo neophodno da se izvadi. Tako da to je, ja sam imala, što bi se reklo, sreće, jer prvo se to desilo jako rano i potpuno ja, dakle, nisam osetila nikakvu promjenu. Međutim, evo sada ovih dana, kako da kažem, intenzivno vodim tu jednu mikrokampanju opominjanja žena da idu da se pregledaju. Od svojih čak i bliskih prijateljica dobijem informacije da su možda neke, da kažem, ne mogu da kažem kasno se javile, ali te promjene svakako postoje. Ali taj trenutak kada vi sve saznajete i sada prolazite kroz to, kako ste se psihički nosili sa tim? Ja ovako delujem možda kao neka žena koja se dosta dobro nosi sa problemima životnim, ali to mi je zaista bio šok. Međutim, ako postoji nešto dobro da se meni, da kažem, desilo u toj čitavoj priči, odnosno najbolje što moglo da mi se desi, to je doktorka koja je vodila moj slučaj, zato što je ona, baš ono što želim da vidim u svim institucijama našeg sistema. Dakle, prvo, vrlo jasno objašnjava o čemu se tačno radi. Ima dovoljno strpljenja, odloži bukvalno sve što radi i gleda vas u oči i objašnjava koji su sledeći koraci. Onda dovoljno jasno obrazlaže i neke statističke podatke koji mogu, da kažem, taj optimizam kod vas u prvom trenutku da podignu na dovoljno visok nivo, da se ne zabrinete ili da prosto ne izazovete neki drugi problem kod sebe. Tako da, osim što sam, da kažem, taj početni strah imala, dakle, on je kasnije nekako se sanirao samim pristupom doktorke kod koje sam ja, verujte mi, zapala. Dakle, to je... Pa ne sam, sad hoću da vas pita. Mislim, ja sam čitala, recimo... Mi, na primjer, kroz ovaj posao sad, hajde da budemo ovog jutra potpuno iskreni. Kroz ovaj posao, pa prvi ja, kada nešto, ne daj Bože, se desi, negde nam je, čini mi se da nam je to u genetskom kodu od kad smo rođeni, koga gde znamo da pozovemo, pa da li neko ima familiju. Kod mene to obično ide po principu da li je neko iz Priboja ili nije, da se setimo. Jer negde... Ja, nažalost, ja mislim da smo na to naučeni, a nažalost, mislim da nekada zaista to i treba uraditi. Sad, da li je bilo i tu komentara, Tanja, vam kažu, imali ste sreće ili vi ste
Na televiziji, pa znate, pa zakružite se. Baš sam imala sreće i volela bih da to razjasnim, ne da neko sad doživi ovo kao nekakvo opravdanje, nego upravo zbog činjenice da bi trebalo hrabriti žene da na isti način mogu da pristupe i ako eventualno osete problem kod sebe. Dakle, ja prvo to prezirem, to kogod mene poznaje, nismo se ovde bavili tom temom, ali intenzivno sam učestvovala, da kažem, u toj nekoj javnoj debati kada je bio razgovor o akušerskom nasilju i svi će vrlo lako da pronađu sve moje izjave u kojima apelujem da se to na taj način ne radi. Tako da i ja to nisam učinila. Čak mi je doktorka, u stvari, te kad sam skidala konce, rekao, što mi niste rekli da ste vi narodna poslanica? Ja kažem, pa mislila sam da je to nevažno. Kaže, ona, jeste nevažno, nego su mi ljudi okolo rekli da ste vi narodna poslanica. Čak su i pitali zašto nije googlala, kao da ona sad ima vremena da googla pacijenta. Doktorka... Kako da kažem, potpuno je nepotrebno. Mi ponekad, kažem, iz tog predubeđenja da možda nešto neće dovoljno brzo da se reši, polazimo od te pretpostavke da moramo da nosimo, ne znam, 200 grama kafe ili da vučemo za rukav osobu iz našeg neposrednog okruženja ili iz Priboja, kako ko govorim, naravno, lokal patriotizam. Jednostavno, ja nisam imala potrebe za tim. Da sam imala potrebe za tim, naravno da bih zvala koga god je potrebno da se to desi brže nego što je to potrebno. Ali koja iskustva sada druge žene dele sa vama? Kažete i sami ste rekli na početku ovog gostovanja, pa ima taj deo tu gde škripi kod prevencije. Na to se žale. Evo, to mogu da budemo otvorene na krajnje i to su žene koje kažu da jako dugo čekaju na te preventivne preglede. Međutim, šta bih ja volela da, mislim, ja imam i neke, da kažem, lekare u svom okruženju i, kažem, mogla sam da koristim te veze koje imam, ali nisam. Dakle, koji, recimo, rade kao lekari opšte prakse. Moja jako dobra prijateljica, recimo, u ovom trenutku u jednom domu zdravlja duži 2800 kartona pacijenata. Znači, to su, kako ja kažem, ogromne kartoteke, ogromni obimi posla za lekare koji su na prvoj liniji udara. I ponekad nije baš tačno da oni to odlažu iz obesti, nego jednostavno nema termina ili šta god. Ali kada su u pitanju, ja pokušavam da kažem da podignem tu, da nemamo baš uvek hejterski odnos prema svemu, kada nešto radite preventivno i ne osjećate da imate problem, vi onda samim tim imate i vremena. Pa ponekad, ako hoćete da nešto proverite u pogledu zaštite svog zdravlja, možda možete da sačekate 2 meseca, 3 meseca. Kako da kažem. A opet, sa druge strane, evo, moje iskustvo kaže da oni koji naiđu na problem, to idu dosta brzo. Dakle, ako preventivno delujete u pogledu zaštite svog zdravlja, vi imate dovoljno vremena, pa naoružajte se strpljenjem ako već nemate novca ili ne želite da idete u privatnu praksu. Možda se i čeka, da kažem, više nedelja ili možda 2-3 meseca, ali kažem, u tom stadijumu vreme nije ključni faktor. Dakle, nije vam to problematično. Sa druge strane, pojavili su se mobilni mamografi. Taj organizovani screening dosta ide teško ako nemate mamograf u svakoj opštini i u svakom domu zdravlja. Sad hoću da vam kažem, kad smo kod medicinskih radnika, sad kad već ovako delimo i privatne stvari, kao da smo na ovaj kafi. Kako vam je krvna slika? Zdravstveni radnik i tekako razumem silom prilika jer sam odrastao sa njima, ali ono što takođe imamo kao podatak da screeningom nije obuhvaćeno, kažu, 70% ciljane populacije. Ja sam isto tako bavila se malo statističkim podacima zato što je to priroda sad mog angažovanja kao narodne poslanice zahteva da se o nekim temama, kad već želim da se njima bavim, zaista pozabavim na pravi način. Recimo, u periodu od 2013. do 2022. godine preko 900.000 žena je pozvano na taj organizovani screening, a tek oko 400.000 žena se odazvalo. Dakle, malo je i do naše kulture, evo reći ću vam recimo reakciju moje mame, koja, bez obzira što je imala, možda i to sad suviše privatnost, ali prosto mislim da je to zgodno da ljudi razumeju. Moja mama je recimo imala inkapsulirani karcinom donje usne. Ona je fizički nema donju usnu. Tako da žena koja je imala neposredno problem sa karcinomom, sada i dalje odbija da odlazi zato što ima strah od toga da nešto joj ne nađu. Tako da, recimo, ovaj podatak u periodu, da kažem, organizovanog screeninga koji je bio dosta masovan, 900.000 žena u određenim godinama je pozvano da dođe da se pregleda na mamografu, tek je 400.000 pristalo. Znači, to je ispod 50% žena je pristalo da dođe na nešto što je država već bila organizovana. Znate koliki je odziv u Sloveniji? 80%. Hoću da kažem, jedna od mojih, da kažem, osjećaja šta treba da uradim jeste da podsjećam naše žene se ne plaše, da odu, da ta intervencija, zašto sam ja izašla u javnost tako, da kažem, sa tom intimom praktično ogoljeno? To je najdublja intima. Zato što
želim da pokažem da se, čak i to što je mene zadesilo u smislu da je morala da bude intervencija, trajalo je 2 dana. I oporavak nije katastrofalan. Moja rana još uvijek nije zarasla i ja ovdje sedim sa vama. Mislim, hoću da kažem da čak i nekada kada morate da intervenišete na takav način, to ne mora da znači da će vam oduzeti puno vremena i da će biti ne znam kako strašno. Ali jeste važno da odreagujete tad kad možete da odreagujete i da nema daljih nekih intervencija u smislu da morate produžavate lečenje, ne daj Bože, hemoterapija i tako dalje. Tako da to je ideja, da kažem, ovog mog mini aktivističkog poduhvata u ovom trenutku. Da, i samo eto sad dok smo se pripremali za ovaj razgovor, ono što ste vi rekli kako je sve došlo do toga, odlazak kod ginekologa je, ukoliko sam dobro... U dom zdravlja zbog pazušne jame. Pazušna, ali u Srbiji na 6.000 žena ima jedan ginekolog. Kažu da zdravstvenim ustanovama nedostaje oko 5.000 radnika. Poslednjih 10 godina napustilo 6.000 lekara. To su samo neki od zaista zabrinjavajućih podataka koji nas dovode do onog naslova koji, nažalost, sve češće možemo da vidimo u svim medijima, ko će nas sutra lečiti. Tako je i mnogo njih odlazi u privatnu praksu upravo i zbog pritiska koji osjećaju, da kažem, u toj praksi koja je organizovana na državnom nivou, odnosno plaćena iz fonda Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Tako da i na Ministarstvo zdravlja naravno da adekvatno odgovori na sve ove probleme. Ne nedostaju samo ginekolozi, nedostaju mnogi drugi, da kažem, stručnjaci. I jeste pravi izazov i za državu u ovom trenutku da pronađe pravo rešenje, da motiviše prosto lekare koji završe ovde kod nas fakultete da ovde i ostane, a ne da odlaze u neke zemlje na zapadu Evrope gde im je možda udobnije da rade. Ne kažem da to nije izazov. Situacija što se tiče lekara se svakako poboljšala. Ja čak i znam neke lekare koji su se vratili iz inostranstva da nastave svoj život ovde zato što su bili i nostalgični prema, da kažem, prijateljima i porodici koja je ovde, a i sa druge strane materijalni položaj se, da kažem, u velikoj meri i poboljšao poslednjih godina. Tako da se nadam da će se taj nemali problem rešiti ili da ćemo odgovorno pristupiti njegovom rešavanju. Jer ovaj problem ne može da se reši preko noći, odakle god da vam ja politički govorim. Sad ja hoću baš da vas prekinem i da završimo ovaj razgovor. Negde mislim da nije bilo ni vreme ni mesto uz ovu temu i apel govoriti upravo i o delovanju u Skupštini Srbije. O tome ćemo pričati naredni put. Hvala vama što ste došli i drago mi je da ste dobro i nadam se da ukoliko smo jednu mamu, devojku, ženu, sestru, baku motivisali da ode na preventivni pregled, vi i ja smo ustali sa dobrim razlogom ovog. Ja mislim da jesu. Hvala vam najlepše. Tatjana Macura bila je moja gošća ovog jutra.